Aleksandra Prijović i Filip Živojinović očekuju ćerku, tvrde domaći mediji. A posle saznanja o polu par ne skida osmih sa lica, jer posle sina Aleksandra ćerka im dolazi kao šlag na tortu. Nema ništa lepše nego imati i dečaka i devojčicu. Pevačica je nedavno potvrdila lepe vesti i otkrila da se nakon koncertne turneje i saznanja da očekuje drugo dete na neko vreme povlači sa scene, dok izvor blizak bračnom paru otkriva da će njihova porodica postati bogatija za jednog ženskog člana. Aleksandra nije želela da krije lepe vesti zato što i Filip i ona smatraju da su deca najveće bogatstvo. Srećni su i sasvim je prirodno što su poželeli da dobiju još jedno dete. To neće usrećiti samo njih i njihove porodice, već i sina Aleksandra, koji im je često govorio o tome kako bi želeo da dobije brata ili sestru. Nedavno su saznali da prije nosi devojčicu, ali za sada to znaju samo najbliži. Tu vest još uvek ne žele da objavljuju zbog malera, ali i zbog njenog povlačenja iz javnosti. Inače, i Filipova maćeha, Lepa Brena, nedavno je govorila na temu pola bebe, te je istakla da svi priželjkuju curicu, budući da se u porodici Živojinović rađaju samo muška deca. Aleksandra, ideš na zasluženi odmor. Kada očekujemo tvoj povratak na scenu? Ne znam. Kako ćeš proslaviti, kaže ti nama sada ovo sve kraj, ovo sve. Šta ćeš prvo uraditi kada dođeš? Kući. Zagrliću Filipa i i naravno moje porodice ovde i sada ćemo svi da kući. Bilo 63 koncerta na turneji. Koji je onako bio neki, da kažem, najemotivniji trenutak tokom svih ovih godinu i po dana i neki najteži za koji možda mi nismo? Ja sam više puta rekla da mi je jako teško da izdvojim, zato što svaki grad i država imaju neku svoju emociju, neku svoju priču. Uvek je drugačiji doživljaj na svakom koncertu, pa je jako teško to izdvojiti, ali uvek je onaj prvi poseb. Samo to mogu da kažem, jer nikada neću zaboraviti trenutak kad sam trebala da izađem. Ajmo da nazdravimo. Ajde. A gde su čaše? Ja ne znam čaše. Iz flaše. Ti u vis pa... Iz flaše. Zamisli da mi pogodi. Na kraju. Aha, stižu. Kako ste mi vi, jeste umorni? Ne, mi bi mogli još pet. Mi biste mogli još možda. Bila dobra žurkica. Žurkica bila sjajna. Mislim, žurkica, po znacima navoda. Hvala. Mogu da ti kažem da baka nije stala. Baka videla sam. Baka nije stala. Nije gasila celu noć. Celu noć je igrala. Videli smo i Filipova mama Julijana. Jesu, Zorica. Da. Pa, znate šta? Možda nešto što, reći vam nešto što možda niste znali, ali ja sam se potrudila na svakom koncertu da ispuštam svakog gosta, moji prijatelji, ljude koje poznajem, da im obezbedim lepa mesta i ja na svakom koncertu znam gde ko sedi. Videli smo. Bukvalno na svakom i uvek znam u kom pravcu da gledam. Videla sam, naravno i znala sam ko će večeras biti sve ovde i uvek mi je to najemotivnije. Zaista kada vidim svoju porodicu, svoje najbliže, kako su srećni i koliko su ponosni. U to ime živeli? Živeli, a čekaj, nisu svi dobili. Evo ti puta. Blaško, slabo točiš. Nije Blaško, organizovao si ovaj koncert, sve perfektno i sad treba tu na... Sad kad Treba se pokaže da se... Ajde, ko nije dobio, odmažemo oni. Je bilo neki teški trenutak na turneji za koje mi recimo nismo znali? Znam da se nekoliko puta pevala bolesna, ali si to stojički izdržala. Pa jesam, ba dobro što sam. To se najde. Bitno je uvek da bude lepo. A ja dam svoj maksimum, pa sutra kako bude. Aleksandra, da li ste čula sa Brenom? Kako je ona? Moram da vam kažem da mi Brena poslala danas poruku pre nego što sam došla ovde. I rekla sam da imam neverovatnu tremu. A sada kada bih vam pustila voice koji mi je poslala, neću vam pustiti, ali ću vam reći da mi je njena poruka jako značila.
sad možemo svi da nazdravimo. Tako da snimimo to. I velika podrška i nešto sam, imala sam tu neku strašnu tremu. Ti ovako nazdraviš. Imala sam strašnu tremu, a ona mi je pomogla da se saberem, da dođem sebi, rekla je pa čekaj toliko koncerata. Ajde, kaže, samo napred i razvali večericu. Ništa. Eto, pa čekaj, sad ću da nazdravim se. Pa ti mi mogu sa plašom. Želimo te novu turneju, još bolju. Pa ako Bog da. Mnogo te volimo. Ja vas volim. Hvala na saradnji. Želim da vam kažem jednu stvar, a to je... Živela. Živeli. Da vam se zahvalim na podršci svih ovih meseci i godinama unazad ste bili tu uz mene, ali posebno ovih 15 meseci što ste bili moja podrška, što ste pisali lepe stvari, ne morate uvijek pišete lepe. Pišite malo one ružne više ljude, vole da se čitaju to. Šalim se, hvala vam na lepim tekstovima, hvala vam na podršci i hvala što ste bili tu da me podržite. Uvijek sam tu za tebe. I da ovo uđe u istoriju. Ovo ulazi u istoriju. Ulazi definitivno. I rekord večerašnji rekord. Živele. Živeli. Nije pivce, ali može. Nije pivce, pa mogu. Jednu testament, samo repujem. Može, šta hoćeš. Želja moja jedina, još piće ili dva, zaboravit ću da te nema, da si kad bio moj, preživet ću i to, što moja ljubav sad je njena. Želja moja jedina, kunem ti se ja, zaboravit ću sne tvoje. Kada raskineš sa njom, dođi ponovo, da čuješ kako stvari stoje. Željo moja, prekasno je. Imamo trubače napolju. Samo trubače da nam sviraju odradno. Imali smo na prvi Kako se osjećamo kad svidamo toliko ljudi? U jednom trenutku reći je stala s pevanjem i oni su krenuli svi u glasu pevaju i nismo bili pozorni. Sad je bila publika iza tebe. Ja sam mislila da ćeš ti večeras više da plačeš, da ćeš najviše da plačeš. Ti si bila... Pa nisam mnogo. Ja sam. Ja sam mislila večeras. Nisam mnogo plakala. Znaš zašto nisam mnogo plakala? Zato što sam preplakala ceo dan. Preplakala sam, a jako mi je emotivno bilo isto kada... Mislim, plakala sam, na primjer, već 3-4 puta do tog trenutka i onda na sve to kada mi je Lazar rekao saberi se, znači više nema plakanja, 10 puta skidam šminku, brišem, pa ponovo i tako iz početka. I na sve to, taman kad sam došla sebi, ulazi Filip, nosi buket sa porukom i ja sam im objavila na Instagramu tu poruku i kad sam to videla, plače on, plačem ja. Tako da sam se ja isplakala, ljudi. Šta je napisao Filip? Zato nisam plakala mnogo na bini. Šta je napisao Filip? Pa objavila sam na Instagramu, da, objavila sam, da. Dule je na koncertu živo, nije mogla... On nije video, da. Nije radio internet. Nije radio internet. Nije radio internet. Koliko je ljudi bilo... A onda, posle ko si Filip, ko sam ja. Da. Gde ste vi stajali? Imali smo super. Je vam bilo okej? Super, sjajno. Ali čuli smo da je mnogo teže napraviti ovo da cela, mnogo teže, duplo čak teže nego, jel da? U kom smislu? Pa teže se organizuje, da bude cela tribina. Mi smo želeli, kada smo odlučili da pustimo ostatak karata u prodaju, mislim celu arenu, želeli smo da bina bude na sredini, ali prosto nije bilo izvodljivo. Da. Ko ti je dao ideju da se pojaviš iz publike? Znaš da je to bila ideja za prvi koncert. Prošle godine. Da, za prvi koncert. I toliko smo želeli to da uradimo, međutim kao nikako ne može i Filip i ja smo danima unazad pričali. Ja kažem, Filipe, hoću da izađem, ono što si pričala, ona tvoja ideja da izađem iz publike, to mi je mnogo lepo. I danas kada sam došla na probu, oni kažu kao ne može, nećeš moći da izađeš iz publike. Ja kažem, ne. Skidajte sad ovu ogradu, bila je neka ograda, skidajte ovo, ja se penjem gore, ja silazim, kako god, ne zanima me, silazim iz publike. To mi je bila želja. Onako mi baš nekako... Mi smo te čekali da izađeš i samo odjednom neko kaže, pa neće bude. Pa neće. Mi nema gde, sve smo zauzeli, tamo čekali. Nisu te baš odmah publike provalile, ono kad prođeš, tek onda, ono, prošle. Dobro, to mi je baš bila super ideja, kažem. I želela sam da uradimo to tako i mislim da je bilo super.
Prava i žurka i koncert u isto vreme, a mnogo ljudi, rekord. Rekord, nemo mi to. A dobro, nema veze, ajde. Slučajno da se bude recimo samo po jedan taj oprošteni koncert u svakom većem gradu da si pevala. Moglo je sigurno još jedna arena bez problema. A moglo još 5. Šta da budem alava, nije mi dosta. Pa ne. Nije mi dosta toliko koncerata, pa nekako, eto, da se vratim tim putem kojim sam i krenula. I mnogi su mi zamerili to što sam odlučila da bude samo jedan koncert u Beogradu. I nekako je, mislim, kako da objasnim? Da to ostanu želje. Pa jes, malo da se zaželi, ima i to. Ali isto tako, ako je poslednji koncert, ne mogu 3 puta da pravim... Onda je poslednji, pa tako je. Onda vi prvi nisu poslednji, na primjer da su bila 3. Ovi prvi drugi nisu poslednji. Prošle godine si iznenadila publiku pred Novu godinu novom pesmom. Da li će tako biti i ovog puta? Pa znaš šta, hoćeš da ti kažem najiskrenije? Nećemo da vam kažem. Mislim da treba malo da ispuniram. Malo da odmarim, sad šalu na stranu, toliko koncerata i svega, hajde malo da odmorim, to jest publika da odmori mene. Bilo je previše svega. Pa hajde sad malo onako da ja da budem sa porodicom, malo da putujem. Svakako ću među vremenu pripremati nove pesme, radit ću na tome, pa... Pa ako Bog da, eto, možda... Na leto? Pa ne na leto, ali eto, ne znam kada, nekada. Možda neka nova turneja, pa ako Bog da biti. A šta bi menjala sad u novoj turneji? A pusti je, tek je završila. Tek je završila, ne znam šta. 100% si isplanirala. Nisam ništa. Zašto nisi pevala poslednji kabare, placebo večeras? Mnogi su bili u... Kao sam da sam... Ne, sam jesi, ali poslednji kabare nisi. Poslednji kabare, pa da, placebo nisi. Znaš šta, imali smo, kada smo pravili spisak, da smo dodali još tih, bilo je još 10-ak pesama, predugo bi trebalo. Bilo je još, ali hajde, od tih pesama koje imamo, plus naravno gosti koji su bili pevali svoje pesme, hajde da ne preterujemo, da odaberemo one da kažem, udarnije pesme koje znam da publika najviše voli. Zato smo neke pesme izbacili, iako bih ja voljela da je koncert trajao i 4 sata, ali da ne preterujem. Vana je sve oduševila kad ste se pojavili zajedno. Vana je carica, da. Vana je, pa rekla sam ja i na bini, puno puta sam ja to izgovorila kada su bili neke kolege koje sam je zaista slušala kada sam bila dete, s obzirom da sam odrasla u Hrvatskoj, puno sam slušala Vanu i uvek sam pričala, Bože, kako ova žena peva, a eto, danas sam dočekala da bude gost na mom koncertu. Isto tako Marija Šerifović, koju poznajem mnogo godina unazad, i njenu majku, i rekla sam večeras, velika mi je čast što je Marija izdvojila svoje vreme. Znam da je u velikom haosu, da mnogo radi, znam da je trebalo da bude večeras, pa nije, došla je da mi ispoštuje i mnogo mi to znači i puno je hvala na tome. Naravno, Nikola Rokvić, koji je naš prijatelj, posebno Filipo već godinama, koga izuzetno cenim, sve pesme njegove znam, pa isto kad sam bila klinka sam slušala njegove pesme. Naš kućni prijatelj, mi ga zovemo Kume. I naravno, posebno hvala mom kumu Aci Tejoviću, koji je bio večeras. Mislim da je to jedan trenutak koji ćemo zauvek pamtiti on i ja. Jedna prelepa uspomena. Da, ja sam njega pitala, pošto nisam htela, toliko sam puta zvala, on je svaki put tu za mene, naravno, pa i ja za njega. I nisam htela nekako da ga više zovem, Kume, hajde sad opet. I neko večer smo bili na slavi i ja kažem, Kume, bilo mi glupo da zovem opet. On kaže, pa što me nisi zvala, srce moje, ja bih za tebe... Kume, rekao, ja imam jednu ideju, ja bih voljela da siđem kod tebe, da mi otavamo tvoju pesmu i da otavamo pomoć. I on je rekao, naravno. Tako da, to je bilo isplanirano i ja sam želela da mi zajedno otavamo i jedna, kao što sam rekla, prelepa uspomena za nas i jako se sreća što je naravno bila i kuma Bilja i Magdalena Marija Ivan, njegove ćerke, tako da puno je večeras bilo ovde mojih prijatelja, kumova, porodica, svi su
sledeći kao jubilarni ili 41. već? 41. sigurno neću, ne znam, to se nikad ne zna, ali možda 45. što da ne. Kako se osjećaš sada u 40? Super. Ili ima neke razlike? 30. nove 20. Onda su 40. nove 30. Se tako osjećaš? Pa ja mislim da su 40. nove 20. Opa. Da. Tanja, dress code je bela boja večera, zbog čega? Jeste, dress code nam je belo. Pa onako da svi budemo u belom, tako sam zamislila i mislim da nisam pogrešila. To sluti na neku svadbu? Belo je svečano. A to ne sluti na neku svadbu, venčanje, ne? Pa ne znam, svi to predviđaju, ali što se mene tiče, šta znam. Pa ti priželjkuješ to sebi? Pa nisam ni razmišljala o tome. Za večeras nisam. A kako bi reagovala kada bi te muke večeras zaprosio? Ja to stvarno ne znam. Ne znam, to bi bilo spontano. Ako bi se to desilo, ne znam, kako, videli biste na licu mesta kako bi to izgledalo, ne znam. A šta ti je Muki poklonio za rođendan? Ja ne znam, on je meni nešto kupio, ali pošto se ceo dan nismo videli, evo sad ćemo se videti zvanično kad uđem u restoran, tako da ne znam šta mi je kupio. Tanja, kako si gledala u 20. godinama na ove godine 40. Postoji neka razlika sada ili pre? Pa u 20. uopšte nisam razmišljala o tome, to jest uopšte kako mi godine izmiču, nisam o tome razmišljala. U 30. sam već imala fraku kako starim i tako dalje, a sad u 40. Uopšte nemam pojam, niti dojam o tome kako godine će iduće ići i o tome kako, ne, osjećam se mlado i mladog sam duha i to je ono što je najvažnije. Mislim da je ipak to najvažnije šta nosite u sebi i osjećam se stvarno kao da imam 20. Tanja, da li imaš neku tradiciju možda sama sebi nešto da kupiš, da obeležiš tvoj rođendan? Ja to mnogo volim i volim da sebi nešto kupim, da. Možemo da znamo šta si sad poklonila sebi? A sad stvarno nisam sebi ništa poklonila, ajde da kažem ovu haljinu. I proslavu. Pa dobro, i proslavu za sve vas, mislim, za sve moje drage ljude, ali nisam imala vremena sa toliko, jer mi se bliži jedan koncert, pa onda stvarno imam puno obaveza i onda nisam mogla da biram baš toliko detalje, ali sam zaista se skoncentrisala na ovaj rođendan, da izgleda sve kako treba i dekoracije, što se dekoracije tiče i svega onog što sam zamislila. I bit će tu i back wall za slikanje i sve onako. I muzika je dobra i to da konačno meni neko peva. A ko peva? Da ne moram ja. Pa bit će bend koji je Muki organizovao, to je sve on obezbedio, tako da sam to sam njemu prepustila. A da li već znaš... Kako sam zbunjena, šta mi je? Da li već znaš koju ćeš želju poželiti kada oduvaš svećice? Joj, nisam o tome razmišljala, ali kao i svaki put kada duvam svećice, ja samo pomislim da me zdravlje posluži, jer mislim da je to ipak najvažnije. Ništa materijalno ne bih poželjela, jer ono što je najvažnije je da smo živi i zdravi, jer kako je vreme došlo, ne zna se da li ćemo se sutra probuditi, da ne mrači mnogo. Svima nam je najvažnije to zdravlje i tako i meni. A da li bi voljela da se Mukijem... Da su moji zdravi i to. Da sa Mukijem dobiješ dete? Najviše na svetu bih to voljela, da. Možda je to želja? Da sa Mukijem dobijem bebu, da. Voljela bih, da. To bi nekako bilo stvarno. Ajmo ljudi, još jedno pitanje da se ne bi godina si mnogo toga proživala, šta si ti noć u 12 poželjela sebi? Ništa. Ali iskreno. Ništa. Provela sam doček rođendana kod frizera. Farbala sam sede u 12, mi veruješ. A da li generalno boliš? Ali sede su samo ovde gore, ne vide se još uvek, ali su krenule. Čekaj Tanja, da li su ti sinovi priredili neko iznenađenje? Pa, otpevali su mi pesmu preko telefona, tačno u ponoć. Tačno u ponoć? Tvoju neku ili... Ne, srećan rođendan su mi otpevali. Oni hoće da dobiju sestru. Ajmo ljudi, još jedno pitanje. Voleli bi, ja bi najviše volila i oni bi, verujem, da. Tanja, u kakvim si odnosima sa Slavicom Đukteraš? Jo, molim te, ajde, stvarno sa Slavicom Đukteraš. Da li generalno... Ajde, Dušo, ne pitaj nešto. Sad se zburio. Ajde, stvarno. Ajde, Dušo, imaš lepa pitanja. Da. Šta dan posle rođendana?
Ja samo da se naspavam sutra dan, pošto idem za Zagreb preko sutra i treba da napunim baterije. Da. Eto to. I šta nas to očekuje, neka novina u Kraljevu? Da, u Kraljevu... Jel će biti pozdravi? Pa to će biti, to je trebalo da se desi 6. marta, ali svi znate razlog odgađanja koncerta, tako da 27. marta pravimo koncert u Kraljevu i Emir Đulović će naravno biti specijalni gost, a imat ćemo još gostiju, tako da znate i ja dočekam da se družimo ponovo. Ja na svetu najviše volim svoju publiku i to druženje sa njima mi je nešto najdragocenije. Da li si stigla da pročitaš poruke? Koja poruka će možda ovako posebno posebno dirala srce? Stigla sam i već me glava boli, znači ceo dan mi zvoni telefon i ja sam neko ko svima mora da odgovori, jer ja sam prosto takva sam, volim da odgovorim svima, jer cenim ipak to kad mi neko čestita rođendan i sve te lepe želje su mi poželeli i presrećna sam, šta da kažem, stvarno imam puno prijatelja koji će večeras biti sa mnom, saradnika, svi moji najdraži ljudi su meni večeras došli i meni je to, nema ništa lepše od toga. Mogla sam još njih da pozovem, ali prosto nije bilo kapaciteta u restoranu za tako nešto, ali bit će prilika, bit će samo, nek smo živi i zdravi da slavimo. Pevačica Tanja Savić početkom godine progovorila je o odnosu njenih sinova sa ocem Dušanom Jovančevićem, zbog kojeg je prošla kroz agoniju kada je bez njenog znanja odveo decu u Australiju. Pokušavam svakog dana da to nadoknadim, žao mi je zbog toga što se dogodilo. I danas kada se probudim, rekla sam, Bože hvala ti, moja deca su sa mnom. Čim sam se probudila, otrčala sam u njihove sobe, izgrlila sam ih i izmazila se sa njima. Jako su mi falili, ispričala je Tanja Savić. Tanja je otkrila da njen bivši suprug nije u kontaktu sa decom. Nije u kontaktu, mislim da ni ne želi da ima preteran kontakt, osim ako ne kupi nov auto, pa da se pohvali njima. Mislim da je to jedini razlog kada on njima šalje neke poruke. Iskrena je bila Tanja u jednoj emisiji. Svesni su svega. Kada imaju malo više godina mogu sami da pročitaju ljude, ne samo što se tiče njihovog oca. Oni u svom malom životu su toliko toga progurali i preživeli, sigurna sam da znaju sada mnogo dobro da pročitaju ljude, zaključila je pevačica. Inače, poslednje informacije o bivšem suprugu Tanje Savić stigle su krajem prošle godine, kada je pevačica imala veliki koncert u Beogradskoj areni, a tada su domaći mediji pisali da je Dušan pred ženidbom. Meni je ta pevačica lično pričala da je Dušan našao novu devojku koja je poreklom iz Srbije i tamo radi kao medicinska sestra. Oni se navodno jako vole, lepo im je zajedno i planiraju brak i decu. Ona lepo zarađuje, a on se snalazi, pričao je izvor nedavno za domaće medije. Sa druge strane, Tanjin bivši muž Dušan Jovančević nakon saznanja o novoj vezi svoje bivše supruge ostao je zaprepašćen. Jadna moja deca kojom je majka, toliko mogu da vam kažem i ni reč više. Sve vam je jasno, rekao je Dušan. Pevačica Tanja Savić javnosti je pokazala novog partnera Muhameda Mukija Bešića, a kako domaći mediji prenose, njih dvoje su se u tajnosti verili. Uvek sebi možeš da daš novi početak, jer nikada nije kasno da budeš ono što želiš. Ljubav, hrabrost. Jeste li ikad zastali i pomislili, vau, za ovo sam se molila, a sada je tu i dešava mi se, napisala je Tanja u opisu fotografija na kojima se nalazi sa Bešićem. Iako se mesecima šuškalo da je 11 godina mlađi Muhamed osvojio njeno srce, što i sama pevačica potvrdila u martu, kada je priznala da je zaljubljena, ona ipak nije želela da otkrije njegov identitet, sve do sada. Kako pišu domaći mediji, od izvora bliskom pevačici, Tanja se na ovaj korak odlučila jer ju je Muhamed zaprosio na romantičnoj večeri u Egiptu, gde se trenutno nalaze na odmoru sa njenom decom. Ona je odmah rekla da mladom pilotu, iako se i dalje nije zvanično razvela od bivšeg supruga Dušana Jovančevića.
Tanja već nekoliko dana uživa na odmoru u Egiptu. Tamo je otišla sa dečkom i decom nakon naporne letnje sezone. Ona i Muhamed su u vezi od početka godine. Bilo je tu i raskida, jer su se i njegovi i njeni roditelji protivili vezi zbog razlike u godinama i zbog toga što su druge veroispovesti. To posebno smeta Tanjinoj majci Živani, koja za njega ne želi ni da čuje. Nju to više ne brine, jer je sigurna u svoju ljubav, a posebno je drago što su ga njena deca prihvatila. Svi se odlično slažu, priča Izvor, pa otkriva detalje romantične veritbe u restoranu luksuznog rizorta. Muhamed je odlučio da jedne večeri iznenadi pevačicu i da je zaprosi baš tu u Egiptu. Prsten je kupio pred sam polazak iz Beograda i sakrio ga u kofer među svoje stvari. Zaprosio ju je na romantičnoj večeri. Tanja se oduševila i odmah je rekla da pristaje. Problem je samo što je ona još uvek zvanično udata za Dušana, koji joj neće tako lako dati razvod. To je sigurno. Kada to bude rešila, odmah će se udati za Muhameda. U to nema sumnje. Fotografija koju je objavila na Instagramu nastala je baš to veče nakon prosidbe. Ako malo bolje pogledate, vidjet ćete dijamantski prsten na njenoj ruci. Bila je sva u belom, baš je sijala. U dogovoru sa njim rešila je da konačno prizna da su u vezi i da se ne kriju, jer će uskoro i zvanično postati muž i žena. Završava Izvor za domaće medije.